düşmanı. Fox. Meridian, pravi izbor za vas. I ove noći niko ne spava, i ova priča mi je nezdrava, i neka misle da je nestala, ove noći počinje predstava. Снимам. Ало, ово је видео. A drugoj? Isto. Vratit će te Kija puta dva. Jer vratit će te Kija puta dva. Neću biti loš, navučen sam na tebe, ko na lake pare. Pa te brzo trošim kao do drugih te ukradem. Glumim da sam jak i ne otvaram ti karte, a bez tebe bit ću priključena aparate. Kažu momak loš, kažu ženska roš, a ja sam samo tvoj.